Novi GTA 5 trke su tu, pa da ljudi moji, tako je braćo moja, sa nama je niko drugi nego, evo već ste ga čuli, lajkujte video braćo moja i dođite svi na naše live streamove, znači Impadin i ja lajvujemo svaki dan na trovu, lajvovi su od koliko Impe, ajde reci. Ja, jes klizavo, lajvovi su ljudi moji od 4 sata kod mene, od 6 sati kod članeta, pa dođite svi na novu sezonu GTA 5 ljudi. Tako je ljudi, znači igramo sa vama, tako da navrate. Nemojte na zezat, znači i obavezno ocijenite ovu trku, znači dole u komentarima od 1 do 10 šta to bi Impe, šta je to? Što ne, nemoj me ništa pitat, nemoj me ništa pitat nešto je pukao. Jel to ima bombi Impe? Ma ne znam, nije, ne ima bombi nego sam ja udario nešto. Kako si to uspio? Ne! Impe, pred sami checkpoint sam pao. Impadine, brate moj, znači ovo je, znaš te ja kontam kako si ti poginuo, tebe je grom udario. Moguće da me i grom udari. Grom iz vedra neba. Grom iz vedra neba, ne znam, šuti ja, baš iz vedra, baš je nebo vedro, da. Baš je nebo vedro, ljudi, lajkujte video, braćo. Idemo Impe, onu našu taktiku, reci brzo ljudima. Da pokvarimo YouTube, jel? Da, tako je, pa normalno, normalno, šta je spao? Jesi li? Što ne udario, udario mi ovaj, ja motorom, kamion i opet sam preživio, što dobro. Ljudi moji, lajkujte ovaj video, da video ima više lajkova nego pregleda. Ako to uradimo, pobjedili smo YouTube i pokvarili smo. Logično, Impe, nemoj me malim te udariti, ako nije problem. Hoću, ovaj neću. Impe, molim te, Boras. Dobro, ej, pa tu si ti, pa nisi, ajoj. Pa tu i sam, ajmo sad njega nabiti. E, čekaj, čekaj, sačekaj tu, ja ću odmah kraj tebe da stanem. Jaaa, eto ga. Sad ga! Ode, ajmo ga. Znači, dočekuo sam ga, znači, znaš kako sam ga dočekuo? Pa, kako si ga dočekuo? Pa, ne mogu to objasniti, eto, sad ću ti da vidiš. Jao, i opet će da ode. Ne. Dobro. Ajde, aj tamo da ti pomogni malo. Ja te pomažem, a ti ništa ima. Ajmo sad, gas. Mi smo njeg stigli, znači, lagano. Opa, start, kaj! U Impe, ja ništa ne vidim burazu do vremena. Šta je? Jo. Jaj, budali. Impe. Šta? Ako se odavde, nema teorije. Zeznuo sam se Impe. Buraz, kako? Bio sam prvi, ali na momena. Da. Prešao sam. Šta si prešao? Kako si prešao? Prešao sam prešao. Ne da padneš. Prešu. Šta je? Dobro je. Šta je, kako je? Prvi sam! Pa prvi, eto. Ovo sam pati zeznuo. Ne znam šta je bilo, šut. Kako se zeznuo, ja ne znam. Aaaa, ispao sam. Ovo je šut. Dobro je, nek si ispao, brate. Nek si ispao, samo ispao. Ne, bože. Aj, gaz, ovo sporo što ne, sporo. Ovo je pretješko. Ljudi, ja vama objasnem koliko je zapravo klizava ova cesta. Klizav teren, klizav. Ova cesta, ovaj teren gdje mi trkamo. Pa to ljudi moji, još vidjeli niste. Opa, polako. Aj, sad ga što ne. Aj, što ga ne udari. Šut, buraz. Ne, poč! Buraz, ne mogu ja ovo prijeti. On se malo zezno šonane. Oj, buraz, ja... Polako, budalo, polako. Ne mogu, ne mogu, ne mogu polako, ne živaca. Prvi sam. Prvi sam. Nemoj. Ne! Pa nisam htio. Ja nisam htio, pao sam. Sam se zezno. Pao sam, buraz, dem pomoć, molim te, usporte malo, je. Ako nije nikakav, mislim, ako nije problem, ikakav. Opa, dobro, sad ćemo polako. Wall drift na ovaj. Šut. E, ja više ovdje ne idem na uskaka on, nego tu sa strane. Kulturno. Ko ja, ma jaba. Ovamo, znači lagano, uspori, što bi rekla Severina, tempo. Uno momento, da. Tempo, uspori tempo, ja. Da, ja. Šta je? Eksplodirao je, brat. Jel to njeg grom udario koji tebe malo prije? Izgleda da je pao na rezervoar. Ne, nemoj mene, halo, šta, dobro, reko mene ganjaš. Vidi šta imam, nemoj mene, buraz, molim te. Sad ću ga, što tebe spas, njega ću udati. To. Ovo je sklizavo, šta je ovo što? Ako i vi želite da budete kao Aleksa i da igrate sa nama non stop, razumiješ ja kako sam sad ovo izbjegao profesionalno, dođite svi na naše live streamove, logično, Impe u 4 sati, ja u 6 sati. I to je to, Impe, ako me sad zezni, banovat ću te iz 3 sekunde, čisto da ti kažem, znači onako, dobro je. Tu sam, ej, postiguo sam ga. Jao. Stiguo sam ga. Jao, buraz, pa što mi nisi rekao? Pa što mi nisi rekao? Pa što mi ne reče da ovaj, kao ovo auto gleda u zid, razumiješ? Pa što ja znam da li gleda u zid, da li gleda u... Aj, gotov sam. Polako, što si gotov? Što ne, ja bi te zamolio da ga nekako zezneš, jer ako ga ti ne zezneš, on će mene zeznut, nema drugi. S čim si, buraz? Pa s aerodromom, sa ono što ide aerodrom. Aaaa, s onim čudom. Ja. Ao, brate, al ovo drifta. Znači, ovo nije vozljivo. Ovo nije vozljivo. Vozljivo, nevozljivo, ovo je nevozljivo. Šut, eto me idem, Impe, letim brzinom svjetlosti, znači, buraze... Vidi,
A što me čekaš? A vidi debila. A ja ne mogu da vjerujem. Čeka me čovjek. Sad ću ga ja udariti, eto me. Sad ga, evo ovamo ti ga nabij. To, legendo! To, švanadine, bratadine! Nadam se samo da ćeš da ovi momente zapamtiš nekada. Hoću, samo nemoj da on padne. Molim te, nemoj da padne, jer ako padne, ja sam gotov. Pa buras, prije da ću ja pas, čisto da ti kažem, da. Da, spašavajući tebe, znači ja mogu lako da padnem, dobro, ipak neću. Bravo, drugi sam, Impe malo uspori, buraz, ne bi bilo loše da se gdje zezdiš. Usporio, a što ne znači, maksimalno sam usporio, ne idem preko 10 km na sam, znaš zašto. Pa vjeruješ ti, buraz, evo vidim i ne možeš brže, pa da. Pa da, ne mogu brže, zato što sam pješki. Šta pješki, bro? Pješki. Pa Impe, sakad te udarim, sakad te udarim. Nemo, molim te. Koji je checkpoint? 9. sam checkpoint, nemo, molim te. A koliko ima? Na pola sam, 18 ima. Gdje ideš ti, evo, desno, sreda. Tvoje lijevo ide. Moje lijevo, znači ja idem na lijevu stranu, samo da znaš. Nemoj ba! Buraz, slušaj, nemoj mene, bješ ti desna, evo ja idem lijevo. Nemoj. Neću. Uf, dobro. On je htio, Impe, stiži, kako je stiži? Eto, padeo! Au, nije to dobro za tebe, Buraz, vjerujem. I za tebe je spavljeno. Ali nije ni za mene, da ti ja kažem, da. Da, Buraz, gdje ga opomenem? Ali imamo padobran, A šta da radim, snijeg Roki, šta da radim s padobran? Gdje ću ja to? Jao, ljudi moji. Ovdje, bolje da sačekam ovdje, ja dalje ne idem, ne. Buraz, u tom slučaju meni je najbolje da njeg čekam na početku, ba. Ode, ja vam. Au, ljudi, jesu lajkovali video da je vas vidio, niste lajkovali video, lajkujem video. Jesu, nego pokvarili su YouTube. Znači, a pokvarili ste YouTube, onda dobro, evo ga ganjam. Jel te oborio? Nije, to, sviran burazer, znači... Si ga izbjegao? Nisam imao potrebe, samo mi je svirno. Aaaa, što ne? Šta je, Roki? Ti ono, mene malo prije htio udariti, jel? Nisam, ne, Impe, jel ta, to sad priča, pa trčat ćeš ti ponovno. Ne znam ko da si išao da me udariš, ali sad nisam siguran, jesi li to udariš. Nemoj to raditi, molim. Ne znam, iskreno imam auto neki ovdje, pa ne znam šta da radim. Slušaj, on trči iza mene, razumiješ, tako da njeg udari, a ja ovdje, evo sad, lijevo tvoje desno, ako nije, znači šta, da me udariš, bilo bi... A mislim, ne znam, to ništa ne znači da li ti ideš lijevo, da li desno, mislim, meni sve jedno, boli me briga. Nemoj, Impe, molim te me udar, buraz. Neću, nemoj biti toliki papak. Ma ništa, si ti ne brini. Impe, halo. A ne. Buraz. Halo. Nemoj, Impe, ako me sad udariš. Evo, tu sam ja, udar njeg, on ide iza. Udari ga slobodno. Evo ovo, zapamtiš one, zapamti ovo. Oću, pa i ti zapamti malo prije što sam ja tebe pustio. Ako me razumiješ, gdje je lik, jel trči? Dokle si ti? Nisam ga udario. Šta pa nis ga udari? Ali sad ću ga udariti, pokušat s motorom. Udari. Sad će njega stići. Imaš i ti da ga udariš, pa to je to, mi njega udaramo što. To je to, šuti, znači ljudi, nadam se da vam ne smeta ova noć, ova kiša, ovo nevrime. Ovo je brutalno mene ovako pokuš. Pa jes brutalno, malo je neobično, razumiješ? Neobično, veće od lajku te vide, ako mislite da vam je bolje. Ljudi su lajku, ali vide, smo malo prije pričali o tome majmune jednako. Aha, ja. Aj, pa što si ga izbjegu? Zvao mi ga burazer. Eto, udario sam ga, pao je. Lažiš da je pao. Nisam ga ubio, Pa, nis ga ubio, a pao je. Ma pao je napod ono, znaš, samo se slomio. To. I jao, dobro, evo idim i ja. Sad sam sa tenakom. S čim si? Impe, s čim si tu? Jel, gdje ponovno nisam te čuo, jesi rekao možda tank? Sa tenakom. Ljudi, i udario sam ga. I vidio sam, i to sam vidio, znači, jel moguće da sam to burazer uradio? Ma mislim, ne znam, žao mi, jel boli me briga. Je da Bog da se ustrojim. Naišao si mi, što se reći? Naišao sam, baš sam namoto. Roki, znači drži ga, eto ga, jesu zapeo negdje, hvala Bogu. A? Dobro, odpeo sam. Odpeo si, što si odpeo, što nisi opet zapeo? Al slučajno, pa jesi naletio na mene, priznaj! Kako ću ja nalet, znači ja idem lijevo, ti motaš desno, razumiješ? Naletio. E sad ćeš ti naleti, znači s čim god da si sljedeći, znači gotov si. Pošto ne teoretske šanse da si jači od tenka, ako me razumiješ. Nemoj što ne, pa nemoj molim. Pa Impe, ode ti, pa ode buraz. Nemoj molim te, što ne? Ode buraz, pa ode Roki, op. Još se spas, dobro. Puš majmune, da sad ću vidjeti šta ću da ti radim, konjura jedna konjska. Neka, sad ću ti da vidiš, sad ću te petro. Ova još trči, da ti ja kažem. Šta god bude, nekad vidim, utješim se. Razumio, znači šta god da bude, kakav god situacija, ljudi moji, ljudski braćo moje, znači sam koncentrirati. Ljudi moji, istina je živa. S čim to dok ti pjevaš? O,
Ti? Oj. Koji je auto? Oj. Šta je? Ne! Šta je? Šuti šta me ne pitaj! Kako? Što da te ne pitam? Pa moram... O, Batmobile! Ne, Serde je Batmobile. A, opet ja. Batmobile. A, opet. Nemoj, molim te. Buras. Majmune jedan majmunski. Šta ovo, samo ti zasto bura? Pa šta to bi im padine? Majmune jedan majmunski. Pa im padine, šta s to, gde s tobom? Pa impe... Pa ja nisam znao da je ovo jače od tog vozila. Ne impe sad, buras. Dobro, odlično. Odlično, buras, hvala lijepo. Bravo, bravo. E, znaš šta sad ima jedna novost? Ja sam tebe stigao. Ne zanimaš me baš. Da, pa zanimalo, tebe ne zanimalo. Ja sam... Jao, ali si me zeznuo. Jao, ali si me zeznuo, buras. Jao, jao. I jao, gotovo. Molim te, jao, mislio sam da ću da se izvučem, ali od te priče, ne, ja nije dobre, ti spao. Dobro je, dobro je, nisam. Pao sam, ali sam uzio checkpoint. Pao sam, ali sam uzio checkpoint, kako spao uzio checkpoint? Pa tu nam je kraj, šo nadine. Kakav kraj? A skoro kraj. Ko će da dobije TNF, Aleksa? Aj, gotovo, gineš. Gotovo. Odo ja, buraz je... Pa ti smatan čovjek, pa što to tamo? Nemam ja živaca svojim ići polako kad znam da imam nenormalno brzanje, razumiješ? Ne, pa onda će Aleksa da te stigne. Što? Dokle je došao? A daj mi reci što tu radiš, a što si majmun? Pa vid sad ovo, vid sad nešto, ja sad ako... Al nisi ti pao, razumiješ? Ne, to... Al nema, al brate moj, pa... Hajde dobro, ne, sad ćeš da vidiš šta ćeš da ti radi. A to ti živ, jao, pa izvini, molim te, pa kako, pa nisam ja skonto. Pa sad ćeš ti da vidiš. Sad polako mi padne, ja ovo nikada hredi. Sad ćeš ti da vidiš, majmune jedan. Znači, tako malo prije sam ga mogu udar 20 puta, dok ti pješke išao, ljudi moji, ja neš da ga udarim. Sjeti se da sam i ja tebe mogu, isto tako. A ti si htio da me udariš, ali nisi uspio. Nisam htio, brate. Neka, neka, sad ćeš ti da vidiš. Au, brale, pardoniram. Sad ćeš ti da vidiš. Opa, jao, ne. Aleksa! Neka, karma! Jel moguće da je ovo lik uradio, brate? Ne mogu da vjerujem kako, a jel moguće da ja pet puta neću da ga udarim i lik mene udari? Pa, brate moj. E, pa to ti je to. A ja tebe neću da udarim, ti mene udaraš. Stani, ba, udario si ti mene dva optim. Neka, neka. Au, buraz, on će mene stići, aš da na f ovdje dobro. E, neka, tako ti treba, denof, denof. Buraz, šuti, nemoj mi sjedat na muku, znači, ljudi, ja se izvinjam, grlo me boli, ne mogu toliko da se derijem, ali moram, razumiješ, znači moram, buraz. Ne, denof, denof. Mislio si, evo ga eksplodirao. Ema veze, polako, sad ću ja tebe udarit, pa on će pobijeti, ali ti nećeš. Ja siguran. Ja, ja. Nemoj dva put to reći, buraz. Sad ćeš, pa sad ćeš da vidiš šta imam. Šta imaš, jel rampa? Sad ću ti da vidiš. Jel rampa, a? Ne, ne, ma ništa posebno, onako fina stvarčica. Šta je, rampa, kamionč, šta je? On te prestigne, sad laganini. On mene prestigne. Što, šta je? Koji je vozlo u pitanju? Pa evo, uvjeri se. Šta da se, jao, kamion, jel kamion? Njegov jest. Dobro, dobro, odlično, ali ti jao. A čao, vidimo se, doviđenja. Jo impe, nagovorit ću se svašta, neću, nemoj impe to raditi, buras, nemoj to raditi impe, nemoj to raditi impe, nemoj to raditi buras, ajde da ti malo poguram, da ti pomognem, vidiš da sam ja, znači, ja tebi hoću pomoć, a ti ni hvala kako treba, ne znam, hvala, hvala, pa te ti kažeš hvala, misliš mi i haha, šta loše, razumiješ, ja, ja, ali ne vezi, ne vezi, ne, veze govno jedno, sad ćeš ti da vidiš, pa imam ja rampu sad, pa da. Pa nema veze, pa šta da, nema veze? Ja imam ja rampu sad, no, skjeriki, problemi su pa na mali, pa ne zanima me, pa tvoja rampa. Da, sad ću ja tebe da pitam. Op, ja, dobro, malo je ovo, pa pas, malo je buraz me zeznulo, ako me razumiješ. Znam, vjerujem, evo ja sam pobjedio, hvala svima i doviđenja. Čuj, pobjedio, kako pa pobjedio? Pa laganini, kao i svaki. Čuj, e sad će pa ništa stine skira, aha, Rocky, pa bit će live streamom, pa bit će live streamom, pa ćeš da vidiš koliko sam tek dobar. Pa bit ćeš ti, bit ćeš, alo, au buraz, jel moguće da je ovo liku radi? A, nije htio, vidiš, nije htio. Au, šta nije htio, udario me impe, nije mogo trebalo. Sad će on tebe stići šone, brate, sad kad on rampu dobije, pa znam ja to. Ja, ovo će biti zanimljivo da se pogleda do kraja. Da, bit će, znači do kraja, nemoj da rimujem džaba, ako me razumijem. Eto njega s rampom. Šut, buraz, mislim da imam tako. A, ako sad padneš ti izgotov šone. Nadam se da neću, vidi ovdje je tamo pravac. Jel moguće da je ovo nije liko radio?
Buraz, gdje mu napiši, samo mu napiši, nešto mu napiši. Nešto mu napiši tu, čisto onako reda rad. Aj, on tebe reda, čeka, rad. On je pao jel namjerno čeka? Da... Jel čeka, života čeka. On je namjerno jel pao da bi on tebe rok. Jel moguće? Jel opet brate, čeka, jel opet tamo? Neka karma ti se vraća što si kako mene rokao bio. Kako karma, Buraz, nemoj ovo da radi. Nemoj ovo da radi, Buraze. Dobro. Sad će se ono krenuti. Neće. Eto, eto ga okreće se. Što se okreći? Impe, samo nek se okreni, Buraz. Banujem i tebe i njeg. Ljudi moji, to je to, dobro je, dobro je. Ljudi moji, slušajte me. Ovdje završavamo ovaj video. Ja stanam da ste vi uživali. Ja sam malo se iznervirao, ali sve je to red. Lajkenzi, bitenzi, klipenzi. Podsjetite im padna i ajzrao.